Pesme sugrađeni na Miloša Smiljanića, koga svi znamo kao Žuću, našli su svoj put i žive dugo u muzičkom svetu. Izvode ih pevači različitih muzičkih žanrova, postaju deo muzike koja ima brojne slušaoce u kafani, na YouTube-u i tu su s čoveka, bez obzira da li je tužan ili srećan. Sa Milošem razgovaramo o tome kako stvara ove pesme i kako se osjeća kada ih čuje u konačnoj verziji izvođenja. Rekao nam je da je vrlo teško pozicionirati se u surovom svetu estrade, da iza njega stoji dugogodišnji rad, poštovanje poezije, uživanje u njoj, posebno naglasivši da ga na tom putu nisu rukovodili isključivo materijalni interesi, već kaže: pišem iskreno i nadam se da će te pesme neko sutra pročitati i uživati u njima. Ja znam kad sam radio prvu pesmu, ja sam počeo sa Nevernim bebama, na tom albumu smo radili 1000 godina i kad me napuste svi, Milan demo varijanti snimio, za mene to bilo fenomenalno, jedan sjajan osjećaj koji, eto tako, ja nisam nikad pre toga osjetio. Prosto nešto što sam ja pisao kao tekst, a onda otpevano, izvedalo mi je božanstveno. I onda kažem, nekad čovjek neke stvari, sudbina ga okrene u tom pravcu iako ne želi. Posle Milana došao je Željko. Nekako je to bio nek prirodan sled, slučajno Željko i ja smo bili godinama prijatelji i onda smo nastavili tu saradnju. Posle, kažem, ne mogu da kažem da sam ja bežao od toga, daleko je bilo, ali nekako nikad nisam mnogo težio cijeloj toj priči. Bilo je pauza kad sam po 2-3 godine pauzirao svega toga, ali nekako me uvijek nešto smiralo. Onda sam sa Sašom Acijem, koji je moj veliki prijatelj, sa njim ušao opet neke aranžmane posljednje 3-4 godine koje radimo. I kako da vam kažem, to je neki poseban deo neke moje ličnosti koga ja puno puta nisam ni svjestan. Kad ljudi pričaju o tome što rade, pišu pesme ili knjige, oni to malo mistifikuju, malo daju, bar po mom mišljenju, daju nekakvu težinu. Znate, to je velika stvar, to što sam ja uradio. Ušao sam u posebno stanje, pa sam. Ja nisam od tih ljudi, imam naravno jasne emocije i pun sam ljubavi i okružen sam ljubavi, to negdje osjećam u sebi, ali kad krenem da radim neku pesmu, ja uopšte ne znam da li će ona biti muška ili ženska, da li će biti srećna ili tužna, nego ja prosto, ako radim po metodu, a u posljednje vrijeme, kažem, sa Sašom Matićem i sa Željkom sam to radio, imam zadatu temu muzičku i otpevanu neku formu, onda ja to slušam i onda mi prvo me povuči jedna reč, pa onda druga, pa onda je jedan red i onda se to tako nadograđuje. Milion puta je to bilo, danas cijel dan potrošim na to radeći, sutra bacim jer mi se ne dopada. Ali hoću da kažem da u mom slučaju to nije nešto spektakularno što se dešava. Kažem, ne znam kako drugi rade, ali mislim vjerovatno slično, samo što možda njim odgovara malo da oni, eto tako kažu, kako su bili u posebno ima trenutaka, ima pesama koje posvećujete nekom svom ili radite za baš ciljano da napravite, onda to malo ima i veze. Ako sad, ne znam, neko kaže, ajde sad ti piši za Brenu, onda ti otprilike malo, aha, Brena voli ovo, malo ovo, pa gađem u to. I donekle je lakše jer se zna ko će pevati i onda čovjek tu sve prolazi. Smiljanić skromno govori o svom talentu i poslu koji obavlja zahvaljujući njemu. Karijeru tekstopisca gradio je polako, čekao svoj moment, reči pažljivo bira, pušta ih da dođu i pronađu svoje mjesto u svakom stihu. Ali ja lično od toga ne vidim ništa spektakularno to što ja radim. Naravno, to je sigurno talent i veliki rad i ja to radim više od 30 godina. I iskustvo i rutina i, kažem, pričali smo malo pre, ne znam i sam koliko ima objavljenih mojih pesama i nekako, niti ja to nešto reklamiram, niti mi je stalo toliko da se reklamira, ali fakat je da sam u toj prvoj ligi, uslovno rečeno, fakat je da bih mogao mnogo više da budem u toj prvoj ligi, mnogo više prisutan, ali to je negdje i moj izbor. Ja ne želim da idem iz Valjeva, ja volim ovaj grad i volim ove ljude i nekako se ovdje najkomfornije osjećam.
Ja sam probao, ja sam sa kod Željka radio jedno vreme u Beogradu, ali nisam sebe mogao da pronađem. Ja imam neke svoje uslove koje sebi napravim. Uvek pišem na laptopu, uvek je to u krevetu, uvek sam u nekom polusrećnom stavu, uvek je to, imam osjećaj da je taj jastuk samo koji je, taj on mi odgovara. Tako da, kažem, radim tako. Ja sam zbog toga i prestao da sarađujem sa Željkom, što Željko hoće sad i odmah, a ja ne mogu sad i odmah. Ja kažem, dobro, ajde, daj mi 10 dana, pa probam danas, sutra, nekad to ne može ni za 10 dana. Ljudi misle da je to, izgleda jednostavno 2 strofe i refren. Ali nekad, ja znam, kad smo radili, ja puno puta sam pričao to za Beogradsko proleće, Ariju, pesmu koju je on pobedio, osvojio prvu nagradu publike, i ja sam bio u nekom rasulu, 15 dana nisam mogao da nađem tu reč. I sve me sad na tebe podsjeća ovoj noći punog meseca i sve mi ovo sada izgleda kao šta mi izgleda. Jedno, 15 dana izgleda ovako, izgleda onako, i na kraju, posle 15 dana, kao neka stara arija, Željko je rekao to. Jer Željko je takav, on da jasne inpute i traži zadnju reč. Tako da, kažem, nekako, valjda su sad i godine i sve ostalo, tražim komfort i stalo mi je, stvarno mi je stalo da svaku pesmu koju radim bude u kvalitetu. Nemam taj osjećaj, trebam da se nešto dokazujem. Imao sam sreće, kažem, da radim sa ozbiljnim pevačima. Velika stvar je kad dobri pevači otpevaju u tvoju pesmu, prosto oni je donesu na pravi način. I drugo, ono što sam ti malo pre rekao privatno, ima mnogo dobrih pesama koje se ne čuju, jer prosto ljudi hoće Severinu, hoće Cecu. Tamo neko ko te se probija, on ima 30, 40, 50 hiljada pregleda na jednoj pesmi, a da je to otpevala Severina, bilo bi milioni. Ja sad posljednja pesma Sonja Kocić koja je izdala, ona je možda 80 hiljada pregleda ima za mjesec dana. To je pesma koju smo mi radili Severini, i Severina je htjela da uzme tu pesmu, a onda je došla do Keba, ne znam, Brak, ovo ono, i neću sad da snimam, i ostalo je tako, negde nismo ni insistirali, da je tu pesmu, a kažem, pravljena je za nju, da je ona otpevala, to bi sad imalo 10 miliona. A ista je pesma, čak i Sonja odlično peva, nije stvar toga. Znači, ima tu neke malo i sreće. Dobro je kad si u prvoj ligi, iz prostog razloga što onda možeš da nudiš pesme dobrim pevačima, tima koji su zvezde, koji se dosta slušaju. Ja nemam neku preveliku želju i da upoznam mnogi od njih. Mislim, nekako, nisam od ljudi kojima je stalo sad se pojavljati tim promocijima i svega to. Kažete, to je stvar mog karaktera. Mnogi od njih, rekao sam ti malo pre, ne znam, Harisa Berkovića, Ileta Amara, ja ne poznijem, ja ni Sonju Kocić ne poznijem. Prosto, pesme koje radimo Saša Matić i ja zajedno, mi napravimo, on snimi demo varijantu i kaže, pošalji na taj i taj mail, ja pošaljem na taj i taj mail, oni kažu, ok, kupljeno, i ta se pesma pojavi. Smiljanić ističe da je zahvalan i srećan što je u svojoj porodici okružen ljubavlju, što radi posao koji voli i što je istrajao kao umetnik sa svim teškoćama koji takav život nosi. Što je pesme koje ja toliko volim da mi neko sad kaže, ajde sad daću ti 100.000 evra da ova pesma ne postoji, ja ne bih pristao. Prosto nekako, to je nešto što ja u sebi nosim kao neki svoj, neku svoju satisfakciju i neki svoj lični uspeh. Prosto, pričali smo malo pre, ja nekad nisam svestan toga što pišem. Prosto sam u tom stanju i ono, ko maslačak dahom vetra srce puklo. To su stvari koje izađu iz vas. Ne možete vi sad, naravno, svi vide maslačak, ali to negde izađe iz vas i onda to nikad niko nije napisao, recimo. Meni je to sjajna stvar. Na nebu je samo jedno sunce kao što si samo jedna ti. Ja tu sebe pronalazim i znam kome se obraćam i kome sam pisao. Pohvalno je što se danas zna ko su autori pesama, što ranije nije bio slučaj, kaže naš sagovornik.
Rekao nam je da veruje da njegove najbolje pesme tek dolaze. Mi pitamo šta želi, ko da peva tu posebnu pesmu. Velika je stvar kad pevaju dobri pevači. Ja, Željko, ne znam, Saša Matić, to su vrhunski pevači. Voleo bih možda onako, recimo Miroslav Ilić je nešto što bi ja voleo, ako je to taj ili Haris Džinović. Voleo bih iskreno da uradim pesmu za Cecu. Prosto ona je zatvorena, nju je Marina sve radila. Ja bih voleo zbog sebe, ne zbog toga što bi sad Ceca, naravno da bi, ali voleo bih prosto da vidim kako to izlazi iz te kuhinje u kojoj je mašinerija ogromna, da vidim kako bi to ona donela. Generalno, ono što bi ja voleo i što se maksimalno trudim, da to bude neko ko ima finu emociju i ko to što ja sam zamislio, možda će neka od tih pesama kojih ja imam u sveskama i koje su spremne i biti ponuđena. Ja kažem, ja stvarno ne forsiram tu priču i nekako mi je, mislim da će to doći samo po sebi. Žuća planira da svoje pesme stavi na jedno mesto i izda zbirku pesama. Radio je kao muzički saradnik na brojnim projektima gdje se mogu ubrojiti serije i filmovi, a u pripremi je njegova druga knjiga.